Dobro veče. Dobrodošli u 185. izdanje serijala Dođite na stadion. U našem specijalnom izdanju, koje je posvećeno večitom derbiju, naši večerašnji gosti bit će Mitar Mrkela i Savo Milošević, ali u skladu sa konceptom ove emisije nećemo previše pričati o sportskim aspektima ovog meča, nego pre svega onim suštinskim pitanjima koja utiču na budućnost fudbala, na njegovu osnovu. Ova dva gosta su zanimljiva pre svega zbog toga što na najbolji način odslikavaju koliko dva čoveka iz dva različita kluba, dva različita navijačka opredeljenja mogu da imaju sjajne rezultate i da sjajno sarađuju dugi niz godina i koliko taj tandem upravo pokazuje da je prava saradnja ljudi koji su iz Partizana i Zvezde, ali pravih ljudi, može da da rezultate koji su nadprosečni u svakom pogledu. Ovaj tandem ne uklapa se u tužni srpski prosek, ne uklapa se u priču o drugorazrednim političkim kadrovima koji se guraju po upravama klubova, ne uklapa se čak ni u poslovičnu rezultatsku neuspešnost, jer, nažalost, upali smo u jedan začarani krug u kome nas ne iznenađuju loši rezultati. Ovaj tandem napravio je rezultate koji su nadprosečni u evropskim razmerama. Pre nego što krenemo na razgovor sa njima, mali osvrt na neke događaje koje smatram vrednim pažnje. Hteo bih da nastavim priču, što više upoznajem ULEB, sve više volim UEFA. Odigrano je polufinale nečega što se zove ABA liga, znači privatne komercijalne lige koja nema naslovnog sponzora pa se zove ABA. Znači, to je verovatno, vole grupu ABA pa su joj dali ime tako. I nakon možda 30 godina, ja ne znam, nikad u životu nisam bio, ne mogu da se setim, možda jesam, ali se toga ne sećam, bio sam na utakmici košarkaškoj Partizan Crvena Zvezda. Mislim da hala Pionir i način na koji se u halu Pionir ulazi i način na koji se u halu Pionir pušta toliki broj ljudi jeste tragedija koja samo čeka da jednog dana eksplodira. Ova emisija zove se Dođite na stadion. Ja zaista sam se bavio više fudbalom nego košarkom. Na trećoj utakmici serije, ja ne znam da li je bilo 9 ili 10 hiljada ljudi u toj hali, u toj loži gde smo mi sedeli, znači, Andreja Mladenović kao član uprave košarkaškog kluba Partizan stajao je sa svoje dvoje male dece u nekom prolazu između, pa se ta deca sela tamo gde smo mi sedeli. Mesto na kome sam ja dobio karte, došao je čovek sa sezonskom kartom i tome slično. S leve strane sedeo je Dušan Kecman, s desne strane je Vladica Kovačević. Znači, gomila javnih ličnosti, ali to je prosto bilo uguravanje 500 ljudi na 200 mesta i to je prosto bilo onako, da kažem, uzbudljivo, zaista jedna onako atmosfera nezapamćena. Ako i zbog čega Zvezda zaslužila da prođe, to je ta hladnoća da u trećoj utakmici, kada je Partizan prišao na jedan, izdrže taj pritisak koji ja sam stvarno svašta video, ali takva vrsta atmosfere i takva vrsta presije, prosto neverovatno. Kad su uspeli iz toga da se izvuku, ja mislim da su i zaslužili da prođu dalje. Ali pre svega infrastrukturno, hala Pionir je zrela na hiljadu načina za zatvaranje do uvođenja ozbiljnih, da kažemo, bezbednostnih standarda. Čokančići, stakleni, ne znam uopšte otkud, oni su na kraju pogodili tog Nebojšu Ilića i tako dalje. Znači, jednostavno ne možete vi u 21. veku u halu koja ima, ne znam, 6 ili koliko hiljada sedećih mesta da zato što je, ne znam, kakav interes, nagurate, više se ne zna ni koliko ljudi. Možda se desi svašta, pale se baklje, se desi požar, gomila male dece i tome slično. Da kažem, oni koji ovo gledaju moraju da vode računa o tome da se tragedije poput Heysela ili Sheffielda dešavaju jednom u 10-20 godina. Da se na Heyselu igralo puno, na Heyselu je Partizan 66. godine igrao svoje finale Kupa šampiona, ali dođe jedan Heysel u kome se napravi stampedo i izgine u tom stampedu mnogo ljudi. Moj, da kažem ovako, stručni pogled na halu Pionir, na utakmice, tri, četvrta je već bila manje, ali tri, to je bila, da kažem, milošću Božijom, da kažemo, to nije Heysel. Tako da neko mora da vodi računa o takvim stvarima, da ne govorim da to rivalstvo između Partizana i Zvezde u košarci prerasta u, znate,
mržnju, prerasta u nešto što već ide ka nivou odnosa koji su imali Hutu i Tutsi u Ruandi. Mislim, to prosto postaje nešto što, ja mislim, nikome neće doneti na kraju sreću. Ali ono što je važno, to je to bedno takmičenje, to je ta ABA liga i to je to još bednije takmičenje koje se zove Evroliga. Kada pogledate da su svi klubovi u ovom delu Evrope pred bankrotom, znači, imate jedan klub koji parazitira na tržištu Srbije, koji nešto što se zove Atlantic Grupa u ovoj zemlji, koja je privatizovala više se ne zna šta, Soko Štark, više, razumete, te hrvatske kompanije su kupile i Frikom, kupile su i ovaj Rodić, Merkator je kupljen, pa je maltene kupljen na trećina tržišta maloprodaje u Srbiji, tome slično. I umjesto da, kao što je US Steel dok je bio tu, bio generalni sponsor fudbalskog kluba Smederevo. Kao što NIS koji pumpa naftu odavde, pa je neki sponsor Zvezde i neki sponsor košarkaškog kluba Partizan. Atlantic Grupa ispumpava milione i milione neto dobiti odavde i umjesto da sponzoriše fudbal ili košarku u Srbiji, ona je napravila klub CD Vita, ona je napravila konkurenciju Partizanu i Zvezdi i što je mnogo gore, uspjela je da izlobira to srpsko polufinale u kome se očigledno dva najbolja tima u toj ligi na kraju moraju da kolju i vade jedni drugima oči, da bi na kraju jedan ispao, jedan išao dalje, da bi neka dva leva tima, CD Vita i Budućnost, nekako bili na silu ugurani, da oni igraju, Bože moj, neko polufinale. To je ta utakmica u Podgorici gdje je to sve lepo urađeno. Tako da ne mogu da se otmem utisku da je to jedini model funkcionisanja, da neko privatizuje pola privrede ovde i onda pravi konkurenciju našim klubovima parama koje vuče odavde. Znate. Bakina tajna, nedavno je to, privatizovana također od njih. Ali njima ne pada na pamet da vrate dva puta, pet puta više para bi trebali da vrate u srpski sport, ali oni prave srpskom sportu konkurenciju u Zagrebu. I sada Zvezda igra sa CD Vitom u finalu i CD Vita ide u Euroligu ni kriva, ni dužna. Ostalo, Zadar, Cibona, Partizan, Bosna, nabrojte bilo šta. Evroliga je napravila jedan mafijaški sistem u kome sirotinja nema da jede, u kome 95% marketinških i TV prava prihodi idu organizatorima lige, tako da recimo Zvezdinih 10 pobjeda ove sezone u Evroligi donosi 70.000 evra ukupno, 7.000 evra po pobjedi. Ne postoji matematika kojom Zvezda može da bude u plusu igrajući Evroligu. Hoćete još jedan apsurd? Partizan je navodno nešto izgubio što je ispao iz Evrolige. Partizan ove sezone u kojoj nije igrao Evroligu je u stvari neto smanjio dugove. Partizan je došao na 3 mjesečne rate do toga da potpuno isplati svoj poreski dug. Glupo govoreći, ekonomski govoreći, Partizanu se isplatilo što ove sezone nije igrao Evroligu. Jer je Evroliga jedna gotovo mafijaška organizacija, organizacija u kojoj koja je napravljena da sirotinja plaća da bi igrala, da bi bogati delili sve što ostane. UEFA nije takva. I UEFA je napravila sistem u kome jedan Ludogorec, Partizan, Dinamo i Zagreba, kogod hoćete, može da ima fair šansu da ukoliko sklopi neki dobar tim, uđe u Ligu Evrope ili uđe u Ligu šampiona. I to je empirijski dokazano. Pre početka ove sezone ne da se zna ko će ići u Ligu šampiona. Zna se i koliko košta bod, koliko košta 3 boda, koliko košta prolazak grupne faze, tabela postoji. Zvezda je pobedila u nekoj polufinalnoj seriji. Smete li vi u život da se zakunete da će Zvezda stvarno igrati Evroligu sljedeće godine? Da će stvarno iz te trash lige biti 2 tima u Evroligi? Pogledajte današnje vesti, FIBA, ULEB i tako dalje. Biće dobro ako bude išao i jedan. Zato je vrlo važno da Partizan i Zvezda u košarci nađu zajednički jezik, jer to zlo od ULEB-a je nastalo na nejedinstvu Partizana i Zvezde. Na tome što su ljudi iz Zvezde gurali to zlo, tada im se mislilo je da će da pobegnu od Partizanove dominacije, da je Partizanova dominacija vezana za sudije, domaći šampionat i tome slično, pa i da napravimo regionalno takmičenje gde Partizan neće moći ništa. I sve ostalo je istorija. Partizan u 25 godina 4 puta igra Final Four. Partizan u 25 godina jednom osvaja Euroligu. Partizan u 25 godina 20 puta igra top 16 fazu Eurolige. Partizan valjda 4 ili 5 puta za redom osvaja to jadransko takmičenje. I sada, nakon ne znam koliko godina, dolazimo u situaciju da shvatamo da je to takmičenje bankrotirano.
Da je to takmičenje takvo da neko ko je toliko rezultatski uspešan od njega ne može ni da živi. To je ono što je suština kada gledamo fudbal. Fudbal ima financijsku infrastrukturu i organizaciju koja poštuje pravila. I to je ono čega treba da budemo svesni kada budemo pričali o bilo čemu što se dešava i u Fudbalskom savezu i u UEFI i u FIFI. Da je najveća prednost fudbala i razlog zbog čega je on toliko porastao i stao rame uz rame sa američkim sportom jeste upravo to što ima organizaciju u kojoj ne može bilo koja budala iz Bugarske ili neke druge zemlje sa torbom para da dođe u neku UEFA i kaže evo imam torbu para, ajde pozovite Levski i Sofije, nemoj da zovete Partizan. To u UEFA ne postoji. To da vi s torbom para dođete i vi dobijate neke pozivnice i neka čuda. Da klub koji je osvajač Evrolige, koji je najposećeniji, najveći broj gledalaca imao i tome slično, da on ne dobija pozivnicu za Evroligu, prošle godine dobija Levski i Sofije. To je u UEFA nezamislivo. I ono što je sad suština sa Partizanom i što bi ja hteo da kažem, da je to prosto jedno licemerno zgražavanje. Bože moj, Partizan dužan 4 miliona, Crvena zvezda je 2011. godine, 7 godina u kontinuitetu imala blokiran račun, košarkaški klub, sa dugom od 16 miliona evra uterana je u nešto što se zove UPPR. Sad mi gledamo klub koji je odlučio da ne namagarči svoje poverioce, da plaća svoje poreze, da plaća tim igračima i trenerima nešto i otvoreno kaže da je dužan 4 miliona, klub koji je osvojio sve što je mogao. I tome slično, sad Bože moj, to je najveći problem ovoga sveta, viš to je klub koji treba da se ugasi i tome slično. Taj klub se sigurno neće ugasiti, taj klub ima NBA igrača, dovoljno bivših trenera, dovoljno bivših igrača po Evropi, koji samo na jednoj donatorskoj večeri mogu da skupe 4 miliona evra bez ikakvih problema. Gledam ovog Jusufa Nurkića koji igra tamo, ne znam gde igra, on je rekovođa navijača, znači nikad nije igrao za Partizan i tome slično. Nikola Peković ima istetoviran grb, njegov godišnji ugovor je 16 miliona evra, tako da ne bi se ja previše radovao gašenju Partizana. Vujošević je proizveo 100 milionera tokom svoje trenerske karijere, tako da se ta pusta želja, bojim se, neće ostvariti. Ali nešto treba naučiti iz ovoga što se u košarci dešava. Prvo da su ljudi van ove zemlje neslogu među Partizanom i Zvezdom iskoristili da bez ikakve osnove postanu dominantni, da naprave svoju ligu. Da nekakav sudija iz Hrvatske, neki tamo Lorbek, kako se zove i tome slično, oni budu vlasnici lige u kojoj mi kao igramo. Pa će sad kad ih je FIBA doterala za zid da nam učine, kao pa će Partizan i Zvezda još i da dobiju kao da budu vlasnici. A 15 godina nisu mogli da budu. I pogledate UEFA koja izgleda kao organizovanija od Ujedinjenih nacija. U Bosni i Hercegovini 1. aprila 2011. godine, kad su političari pokušali da preuzmu savez, ono, Republika Srpska, Hrvati i Bošnjaci tamo, oni dođu, raspuste savez, postave neku komisiju iz FIFA i UEFA, postave neka tri čoveka i momci i džaba ste krečili. To što vi mislite možete praviti politički savez, pa to ne može. Prinudna uprava UEFA, postavljanje rukovodstva, novi statut, 2014. godine, Bosna i Hercegovina igrala je na svetskom prvenstvu. To je ta organizacija koja sprečava da se ne samo bogataši, nego i političari mešaju u sport. I zato fudbal jeste to što jeste, i zato za popijenu kafu u sedištu UEFA dobijete više para nego za osvojenu Evroligu u košarci. To treba ceniti i to treba shvatiti. Tako da će to biti možda jedini izlaz da mi shvatimo kao fudbal u ovoj zemlji da UEFA-ini standardi nisu protiv nas, nego da je u našem najdubljem interesu da se prilagodimo infrastrukturnim i financijskim standardima koje UEFA propisuje. Jer UEFA nije uleb, rekao bih hvala Bogu. Ovo je bio naš uvod, sledi kratka pauza i onda specijalno izdanje našeg serijala posvećeno večitom derbiju, gosti Mitar Mrkela i Savo Milošević. Evo nas u drugom delu naše emisije. Naši večerašnji gosti, rekoh, tandem koji dokazuje da Partizanovac i Zvezdaš mogu da naprave velike stvari ako su pravi i ako se slože oko pravih stvari. Mitar Mrkela i Savo Milošević, dobrodošli u Dođite na stadion. Bolje vas našli. Dobro večer, bolje vas našli. Ajmo sad ovako. Ova emisija nema ambiciju da se bavi prečkama i stativama, ni sportskim analizama, znači ona ima svoj ekonomski aspekt i tako dalje. Ali ajmo, pošto je ovo posvećeno tom večitom derbiju i meni sad to ovako zanimljivo sa vaše tačke gledišta. Ono što mene deprimiralo vezano za tu utakmicu generalno,
ovih prethodnih 4-5 godina, jedan duboko poražavajući osjećaj da ta horda menadžera koja će sada doći sutra da to tamo gleda, je u stvari pobedila, jedini pobednik te utakmice u stvari, da bez obzira ko pobedio na toj utakmici i ko se pokazao, to prosto dođe ko u tursko doba što su devojke morale da glume da su ružne, da ne bi bile zapažene i tome slično. To prosto došlo vreme da možda najbolje, da najbolji igrači ne igraju previše dobro na večitom derbiju, jer bi te kleptomanske uprave to prodale u roku od 12,5 sekundi nakon što on sastavi dve dobre utakmice. Taj poražavajući osjećaj da na derbiju mi imamo neku izložbu gde dolaze neki ljudi koji će to da bud zašto odvedu iz našeg fudbala. Da mi prokomentarišete činjenicu da bi ovaj derbi trebao da bude prvi koji nećemo gledati sa tim osjećajem, upravo zbog toga što ova organizacija koju sam govorio u uvodu je ozbiljna, to je da je UEFA zabranila ekonomska prava trećih lica od 1. maja i da mi možda ćemo imati prvi put derbi u kome ćemo moći da se radujemo golu bilo koga tamo, bez tog osjećaja da je u toj utakmici unapred pobedio Ramadani ili Pini Zahavi, pa bez obzira koji rezultat bio na kraju na semaforu. Vi se bavite mladim momcima, ti mladi momci su na kraju glavna lovina ovih godina bili. Da mi prokomentarišete tu UEFA-inu odluku, revolucionarnu odluku sa prošlogodišnjeg FIFA-inog kongresa koja se sad implementira, da više tog lova na decu u našem fudbalu na ovaj način više neće biti. Salo. Ja prvi. Dobro, kao što si malo pre rekao i u velikoj meri se slažem sa onim što si rekao delom u uvodu, kada je u pitanju uopšte UEFA pa i FIFA, Svetska kuća fudbala, to su dve organizacije koje zaista funkcionišu na ovom visokom nivou. Sve rade planski i vrlo dobro znaju zašto nešto rade. Ovdje se radi o jednoj prostoj stvari koja se ne pojavljuje kao pojava samo u našoj zemlji sa menadžerima. Imaju problem veliki broj država u Evropi, pa čak i one najbogatije. Iz prostog razloga što novac koji je počeo da ide u džepove privatnih lica, menadžera u ovom slučaju, je novac koji se odlivao iz sistema fudbala. To je nešto što je u velikoj meri zabrinjavalo čelnike UEFA, nešto na što smo mi ukazivali kad je u pitanju Fudbalski savez Srbije. Prosto imate sistem u kome konstantno nešto ulažete, u koji konstantno nešto ulažete, koji košta, a onda finalni produkt, novac, finalni produkt ne ostvarujemo kompletno sa profit sistem fudbala u Srbiji, nego je mnogo tog novca odlazilo iz sistema fudbala. Dakle, kad neki novac ode u privatni džep od nekog, tog novca više nema u sistemu fudbala. Tako da je UEFA, slažem se, napravio nam fenomenalan potez sa ciljem i u nameri da zaštiti sistem fudbala prosto u Evropi, pa onda i svim državama, u svim savezima i da obezbedi uslove da što veći broj tog novca ostane u sistemu fudbala, jer to je jedini način, nešto prosto seći granu na kojoj sedite. Ako konstantno ulažete u nešto, pravite nešto, to košta i vremena i novaca i znanja na kraju krajeva i na kraju ne ostvarite profit koji je srazmeran tom uloženom radu, doći tu poziciju da ćete biti u problemu vrlo brzo. Znači, UEFA to pokušava da spreči. UEFA upravo to pokušava da spreči, taj, dakle, preterani odliv novca iz sistema fudbala. Mitre? Slažem se potpuno sa Savom. Ja mislim da mi još dugo nećemo moći naše najbolje igrače da gledamo na našim terenima. Uostalom, kao i mnoge druge zemlje koje su fudbalski, možda i fudbalskije nego što je naša, ali ovaj propis koji je UEFA uvela omogućit će da veći deo novca od transfera ostane u klubovima i da klubovi mogu da žive na jedan mnogo bolji način nego što je to bio slučaj do sada. Naime, naši igrači su počeli da odlaze u inostranstvo već sa 18 godina, jer je to neka granica kada FIFA dozvoljava odlazak igrača iz jedne zemlje u drugu zemlju. U nekim zemljama Evropske unije taj propis je 16 godina, znači igrači holandski mogu u Španiju ili u Englesku da odu već sa 16 godine. Holandjani imaju još veći problem nego što ga mi imamo. Njima igrači odlaze, najbolji igrači odlaze još ranije. U vreme kada sam ja igrao u Holandiji, najveći broj igrača iz reprezentacije bio iz holandske lige. Sada nema ni jednog. Postoji Depay iz PSV-a, ali on je na putu
da ode. Mislim da je to neka naša sudbina i to dugoročno naša sudbina, ali ovaj propis će doneti bar jedan boljitak da veći deo novca ipak ostane unutar klubova i da bude u fudbalskom sistemu. Vi ste u jednom sistemu pokazali kao tim, dobro, vi, Savo je sad potpredsednik, ti si direktor ove reprezentativne selekcije i tako dalje, ali prosto u bilo kom svojstvu sad i ta stepenica dole, opet vas dvojica ste tu jedan na drugom upućeni i vi ste baš sa tim momcima u tim reprezentativnim selekcijama koji su ovih svih godina bili prava lovina, to je prosto zastrašujuće, Partizan posebno, taj Teleoptik, pa to prosto maltene, samo fali da Ramadani stavi natpis gore, da se ne zove Teleoptik, nego se zove Ilirija, ne znam, znači to je prosto bilo kao neki inkubator gde on odnosi šta mu se svidi, neka samoposluga i ja mogu da pretpostavim da je za vas dvojicu bio veliki izazov da kad neko naraste i tako zagrli Zvezdu i Partizan i počne da sisa to, da on ima veliku želju da dođe tu gde ste vi i da na vas utiče i na selektore i da pravi menadžerske mlađe kategorije i tome slično, ali je meni najveća vaša vrlina što vi ste ne napravili rezultate kakve ste napravili, koji su zastrašujući, nego što ste ih napravili u ambijentu nezapamćenog kriminala koji je narastao u tom menadžerskom uticaju, da to prosto klubovi veliki su propali na svemu tome. U jednom takvom vremenu vi ste napravili najuspešniju, da kažemo, najuspešniju seriju rezultata mlađih selekcija, ne znam, u zadnjih ne znam koliko godina. Koliko je to bio veliki izazov? Pa ja moram da kažem da ja se nisam susretao sa nekim pritiscima od menadžera, od strane menadžera, da neki igrači moraju da igraju, da budu delovi nekih nacionalnih selekcija. Neizbežna je stvar da igrači imaju menadžere i to nije stvar na koju Fudbalski savez može da utiče. Mi možemo savjetodavno da kažemo šta mi mislimo o tome, ali mislim da je prva stvar da klubovi na pravi način edukuju svoju decu kada i na koji način treba da... Ja sam ovdje govorio pre svega o tome što ste vi kao tim birali kompetentne i moralne ljude koji su bili selektori. Tako, mislim da je to najbitnija stvar. Znači, niste vi tu bili, ali vi ste ipak uspeli da odaberete ljude i rezultati govore da tu nisu ulazili ljudi bez veze i da nisu stavljani igrači bez veze, jer ne bi bili takvi rezultati. Tako, mislim da je to najbitnija stvar. Najbitnija stvar je izbor selektora, pravih ljudi, stručnih ljudi i ljudi koji žele da rade na jedan pošten način. To je to, recimo, da? Suština svega, zaista. Ne slažem se. Često danas čujemo mišljenje da nemamo više talentovana deca, da nemamo više velikih fudbalera. To prosto nije tačno i prosto je nemoguće. Ta talentovana deca se prosto rađaju i različite ekonomski uslovi, različite događaje koji su se dešavali u ovoj zemlji, koliko god bili turbulentni, ne mogu da promene tu genetsku činjenicu da smo mi narod koji ima genetsku predispoziciju kad je u pitanju talent, ne samo za fudbal, nego za sve sportove. Deca se naravno i dalje rađaju talentovana, imaju fenomenalan pobednički mentalitet, imaju želju i volju. Naravno da su drugačiji od nas i naša dužnost i obaveza i na kraju krajeva deo našeg posla jeste da prepoznamo šta je to što nove generacije nose, da im prenesemo neko naše iskustvo, da oni koje postavimo kao selektore imaju sličnu ili istu viziju, filozofiju fudbalske igre, one koja se igra danas ili u velikoj meri čak da pretpostavimo šta je to što će se igrati za 5 godina, zaboravite, mi danas pravimo igrače koji će igrati za 5, 7, 8 godina, dakle moramo i da pretpostavimo šta je to što će biti fudbal za 5 godina, u kom smeru on ide. Dakle, i trudili smo se i trudimo se da zaista dovedemo takve ljude i naravno da kada radite onako časno i pošteno i uz to imate ogromno iskustva, i ja i Mito smo igrali i dugo godine, igrali smo i napolju i u ozbiljnim državama, i u ozbiljnim, bili smo deo ozbiljnog sistema, nismo mi izumeli toplu vodu ovde. Nismo napravili ništa spektakularno. Jednostavno smo primenili neko naše ogromno iskustvo iz sistema koji su funkcionisali i funkcionišu dobro. Kada napravite jedan sistem u našim okvirima, u našim uslovima, sa talentom koji imaju naše deca, rezultat je ovaj koji smo mi postigli u prethodne 3 godine i koji sigurno se neće završiti, jer i generacije koje dolaze poseduju talent. Ja se nadam da ćemo biti u prilici i nas dvojice i da
uz naravno još jedan veliki krug ljudi za koje mislimo da su već neki su tu u Savezu i ima ih još, hvala Bogu, da kroz jedno pravljenje, dodatno pravljenje sistema možemo podignemo naš fudbal u Srbiji na još jedan nivo i nivo rada sa mlađim kategorijama zaista može još bolje. To se sad odnosi i na rad u klubovima, gde možda ste videli u poslednje vreme da insistiramo i na toj što većoj saradnji Fudbalskog saveza sa klubovima kada je u pitanju razvoj posebno tih najmlađih, da vidimo prostor da zajednički probamo da pravimo te klince još kvalitetnije, još bolje. Da ne širim, uglavnom, suština svega je da rade najbolji ljudi pošteno svoje posle i onda rezultat ne može da izostane. Kad govorimo o rezultatima, nije to sad samo ta titula prvaka Evrope, znači koju ja ne pamtim kad je to bilo, bilo je ono u Čileu i tako dalje, ta čileanska generacija i tome slično, nego tog Čilea meni baš nije jasno, non stop smo se nešto plasirali na te neke evropska takmičenja, nikad na to svetsko prvenstvo, to mi nikad nije bilo jasno. Evo sad dočekasmo i Mundijal taj, Novi Zeland i tome slično. Savo, kad je gostovao u ovoj prethodnoj emisiji, on je meni rekao neke ovako dosta frapantne statističke podatke, kojih možda javnost nije svesna, ona samo gleda ovu glavnu reprezentaciju i tako dalje, koja baš zbog ovih ogromnih pritisaka i ogromnih upliva sa svih strana na kraju i ne uspeva da odoli, ali ispada da taj manji publicitet nekako ovu decu relaksira i oni tako bez te neke prevelike pažnje. Meni je Savo rekao, valjda ste vi dve utakmice izgubili u nekom periodu tada kad je on meni govorio ukupno u svim kategorijama mlađim. Kažete, kakva je ta statistika ovih kategorija kojima vi sad upravljate, znači od tih najmlađih pa do ovih predseniorskih, koji je tu odnos pobeda, poraza, šta je to, mislim, da mi samo da ljudi shvate kakav ste vi tim i koliko vi statistički delujete vrlo impresivno. Znači, ajde sad mi možemo da pričamo ovo ili ono, nego ajde da čujemo. Znači, ono što je meni Savo ispričao prošli put, to je bilo, znači, dva poraza, valjda dve godine, tako nešto, tako je bilo. Cijele prošle godine mi smo imali ukupno dva poraza. Cijele prošle godine. Sve selekcije. Kada su sve selekcije u pitanju na zvaničnim utakmicama, znači kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Imamo selekciju 95. godišta koja ni u kadetskoj, ni u omladinskoj konkurenciji nikada nije izgubila zvaničnu utakmicu. Imamo statistiku koju je napravila UEFA, koja pravi svake godine. Po rezultatima u posljednje tri godine, naše omladinske ekipe nalaze se na trećem mjestu u Evropi, a naše kadetske ekipe na sedmom mjestu u Evropi. Znači, to je neka... UEFA-ina rang lista, tako? UEFA-ina zvanična lista. Samo se mere zvanične utakmice, kvalifikacije za evropska prvenstva i evropska prvenstva. Jasno. Šta je tu meni sad još zanimljivo? Mi ne uspevamo da budemo treći, naravno, u seniorskom delu i tome slično. Menadžeri su učinili to da sva ta deca, recimo ta generacija koja je osvojila titulu prvaka Evrope, je nestala u vidu Lastinog repa. Ne znam, živi li i kod njih još uvek ovde, da li je ostao jedan za onako, za, kažemo, za... kao mladica da ga posadimo, je li ostao jedan u Srbiji, da li bi možda sad ovi novi UEFA-ini standardi, koji naravno ljudi sad pričaju, sad će menadžeri da prave ugovore građanske sa svojim igračima i tome slično, ali pričali smo sad i sa gospodinom Lakovićem pre neki dan, UEFA je izbacila menadžere iz sistema fudbala. Možete vi da perete pare, da plaćate 500.000 evra nekome za konsultantske usluge, ali onda to potpada pod pranje novca. Vi treba da opravdate 500.000 evra bilo kakvih usluga ili milion evra. Ili koliko je uzimano miliona evra od transfera, recimo, Partizanovih igrača i tako dalje, na ime tih prava. 50-60% transfera. Jako teško, vi sad možete da smislite usluge koje će neka poreska uprava da pogleda i kaže da ti si mene konsultovao za 6 miliona evra. I tako dalje. Znači, oni su uspeli da ih svedu na 3% i mi bi možda, sad da kažemo, trebali da iskoristimo taj momentum. Mene zanima vaše mišljenje sada o stanju ova naša dva kluba koja će sutra da se biju za tu neku pobedu. Imamo te mlade momke, sad smo eto doterali do toga da u Partizanu igra Šaponjić, ovam ovaj Luka Jović i tome slično. Da je to, da kažemo, u stvari jedna opet utakmica u kojoj nam ponovo, evo imamo tu neku decu na izlogu, da li verujete vi da će ti momci se zadržati makar još godinu dana, da će makar još dva derbija odigrati ovde, ili će možda najgori scenario biti taj da oni zablistaju sutra? Kako vama to izgleda, znači otprilike? Da li mislite da bi možda taj vaš autoritet, sada posebno s ovim okvirom koji je UEFA stvorila, mogao da te momke ubedi i njihove roditelje
da malo to pomere, da ne idu nakon, ne znam, jedne sezone? Pa morate da imate u vidu da ovaj zakon koji stupa na snagu 1. maja stupa na snagu tada, međutim svi ugovori potpisani pre njega će važiti u narednih godinu dana, dakle i oni koji su vezani za vlasništvo trećih lica. Znači još godinu dana važe. Da, tako da ne treba da očekujemo mnogo toga od ovog prelaznog roka, mislim da će se neće mnogo promeniti, što u prevodu znači da se može desiti da Jović i Šapanjić ne budu više od juna u Srbiji. Mi se svi iskreno nadamo da se to neće desiti, međutim, nažalost, situacija je takva da u klubovima finansijska, da ne pričamo Zvezda, već to dugo, Partizan polako postaje isto tako problem kada je u pitanju fudbal i prosto neophodnost prodaje igrača je takva da klubovi trenutno nemaju drugi vid preživljavanja, prosto pukog preživljavanja. Da li je to situacija koja je mogla da se prenebregne, da se uradi neka preventiva, da se drugačije malo organizuju tu klubovi, da drugačije razmišljaju, drugačije funkcionišu, to je priča od pre 6, 7, 8 godina. Tada je trebalo razmišljati o tome. Sada već kasno, sada smo već došli u situaciju da su to da imamo jedan klub koji je u ozbiljnom problemu, praktično na rubu kolapsa, i dalje se tu, po meni suštinski, ne razmišlja u onom smeru u kom bi ja voleo da se razmišlja. Naime, Zvezda se i dalje opterećuje titulom, kao i Partizan, i oni se međusobno opterećuju. Meni taj rivalitet koji, uzgred budi rečeno, slažem se u poslednje vreme i nije toliko zdrav, što je opet jedna druga priča, ali taj rivalitet njihov trenutno gura jedne i druge u propast. Moraći se za tu titulu koja u ovoj situaciji znači samo prestiž i ništa više od toga. Bez evropskih takmičenja ništa. Bez evropskih takmičenja, bez finansijske bilo kakve injekcije, prosto ne znači spas. A u ovoj situaciji mi moramo se borimo da jedan i drugi klub prežive i da budu jaki, ono o čemu smo malo prepričali. Sigurno da mogu da budu jaki. I sigurno da fudbal je, mi prosto moramo počnemo da gledamo na fudbal tržišno. Kao posao u kome ne postoji nijedan posao na svetu u kome vas proizvod košta 50.000, prodate ga za 5 miliona. I gde možete da imate 95% škarta, samo 5% kvaliteta i da opet budete žestoko u plusu. Dakle, fudbal je tržišno najprofitabilniji posao na kugli zemaljskoj. Ni droga to nije u toj razmeri. Ako samo uzmemo te parametre u obzir i ako shvatimo da Partizan i Zvezda jesu u poziciji da u velikoj meri pokupe sve najtalentovanije decu, ne samo u Srbiji, nego i u okruženju, onda moramo shvatimo da ti klubovi mogu im mnogo bolje da profitiraju od toga, a ne da budu u ovakvom minusu, pogotovo Zvezda, i ne da sad pričamo o tome kako preživeti. Mislim da je to moglo mnogo bolje, ali ajde, sa prosutom vodom ne vredi kukati. Ne vredi kukati, jasno. Ali ovo bi moglo da bude jedna politika. Potrudimo da ne prosipamo vodu i dalje. Evo, konkretno, ako je već tema, sutrašnji derbi Zvezda u svojim redovima je fenomenalne momke. Ja se nadam da i moje reči sad neće pokvariti, ali i Jović, i Ristić, i Vule Jovanović, i Grujić, i još neki malo mlađi od njih su potencijal koji može da vredi desetine miliona, njih 4-5. I sama njihova vrednost, kada bi oni ostali u Zvezdi narednih par godina, bi mogla da reši u velikoj meri veliki deo Zvezdinih problema. Bez nekakvih velikih reorganizacija, bez pomoći države, bez, ne znam, reprogramiranja duga. Dakle, Zvezda u svojim redovima ima, pa i 4-5 još koji dolaze posle njih, mi to vrlo dobro znamo, jer to nam je posao te selekcije Zvezdine i Zvezda u svakoj selekciji ima po 4-5 reprezentativaca. Zvezda u svojim redovima trenutno ima kapital koji na pravi način vođen bi mogao da donese ozbiljan novac za par godina. Naravno, morala bi da se odrekne neke borbe za titul, da se odrekne nekih stvari koje trenutno ne donose ništa osim prestiž u odnosu na Partizanovce i obrnuto, nego da se posvete jednom malo dugoročnijem poslu i stvaranju i podizanju te dece
u tom slučaju bilo bi dobro da i Jović i svi ovi momci nabrojani ostanu u junu, ostanu u Zvezdi još godinu, još dve, e onda bi Zvezda bila u situaciji da sama svoje probleme reši. Jasno. Meni je problem sad, evo sad Savo ovo pominje, postoji dečko koji se zove Gžegorž Bronovicki, e vidite da bi se tom Gžegoržu Bronovickom platilo 800 i ne znam koliko hiljada evra, ja mislim ne znam koliko je procenata ekonomskih prava i za to Grujića i za Jovića, i za, znači to je sve moralo da se proda, znači nekome, da bi se nekom gigantu Bronovickom, kome je neko napisao milion evra platu, platilo da Zvezda ne bi ispala iz lige ove i tako dalje. Znači to je taj neki apsurd, evo ovo Savo što je govorio, oni bi mogli, ali zbog plaćanja nekih Ernesa Šišića, nekih Indijanaca koji su ovde dovođeni, ne zna se više nikako, sva ta dečica su, da kažemo, 10% po 10% na kraju, ja ne znam da li su sad Zvezdini uopšte. Znači, kako vi sad komentarišete tu situaciju, meni šta imponuje sa ove košarkaške utakmice Partizan Zvezda? Partizan je izgubio. 5000 ljudi je ostalo posle toga da aplaudira i da peva i tome slično. Partizan neće biti šampion, možda će biti, možda će ih tući za ovo srpsko prvenstvo, ali neće biti šampion ABA lige, ali deo uspeha Partizana je što njegova publika u jednoj sezoni koja je Partizan jako puno gubio, posebno u prvom delu, nije gurala klub da dovodi, da juri, da, mislim, jednostavno, to je to. Ja mislim da mi vi to kao neko kako je Zvezda što komentarišete, ja ovako sa strane gledajući Zvezdu ubiše njeni navijači. Zvezdu, koliko je pomažu sa tim svojim dolaskom, toliko je ubiše tim pritiskom da budemo prvi po cenu, znači bilo čega i tome slično. I sad ja evo gledam jurnjava za tom licencom, jurnjava za tim, ti svi biseri na kraju odlaze da bi se plaćale neke plate nekim levim Poljacima. Da mi to malo prokomentarišete. Teško je iz mog ugla prokomentarisati da li Zvezdini navijači vrše pritisak na igrače, na upravu, da Zvezda mora da bude šampion. Ne znam za to i ne mogu to da komentarišem. Svakako da su navijači Crvene Zvezde jedna velika Zvezdina snaga. Uvek kroz istoriju bili i u vreme kada sam ja igrao i kada su neke druge generacije, pa i ova sadašnja generacija, da je određeni pritisak uvek postoja. Svi kažu, sad je ogroman pritisak na igračima. Pa pritisak je uvek postoja. O čemu govorimo? Nemojte, govorimo o svakoj vrsti pritiska. Znači, ja govorim o jednoj drugoj vrsti pritiska. Da. Svaka, ja mislim da postoji 6 ili 7 uprava vezanih, koje su, gledajući kako Zvezdin dug raste u nekoj tarci, kao neki alkoholičar koji kaže, evo sad ovu čašu i više nikad. Evo samo još ovu i više nikad. I oni počnu se, uključujući ovu upravu, Zvezdan Terzić je rekao, nema imperativa i tako dalje, na početku sezone. Da. Nema imperativa. Ako mene pitate. A onda ide ta vrsta javnosti, ne govorim ja da je ona zlonamerna, ona je krajnje dobro namerna, niko ne želi da gubi. Ali ja mislim da nema te svesti da neko dođe i kaže, dobro, pazi, evo sad Partizan u košarci, pa daj da igramo sa Aranitovićima i s ovim onima, mislite da će to neko Vujoševiću da zameri? Ma neće. A ja ne znam, ja vam kažem, u tom smislu sam rekao da li oni tu... Znači, prosto nespremno da se jedna sezona baci. Znači, ja mislim da je to problem. Da, da se razumemo. Ja sam u Crvenoj Zvezdi bio 2005. do 2008. na poziciji direktora omladinske škole. U jednom trenutku sam bio trener u prvom timu Crvene Zvezde. I normalno, uvek postoji pritisak. U jednom trenutku na jednom izvršnom odboru, posle dve duple krune učešća u Ligi Evrope, kada se nismo za dlaku plasirali u nokaut fazu, ja sam predložio da se te godine odustane od borbe za titulu prvaka. Da se prodaju igrači, tada je postojao u Crvenoj Zvezdi Žigić, Boško Janković, Milovanović, Biševac, svi oni su na kraju Crvenoj Zvezdi doneli neke velike pare. Ali da oni odmah odu, da se prodaju, da se sanira taj dug koji u tom trenutku bio 10 miliona eura, što je moglo vrlo lako da se učini, a nailazila je jedna
generacija fenomenalnih igrača sa Filipom Đorđevićem, Jagušom Vukovićem, Tomovićem i tako dalje, tako dalje. I ne znam, vrlo brzo sam posle toga otišao iz Crvene zvezde i ne znam zašto se to nije isprobalo, ali postojala je ta ideja da se na taj način stvari sagledaju i da se odustane od borbe za titulu i da se napravi jedan zdrav kolektiv koji će dugi niz godina kasnije donositi i titule i umešati se u borbu za Evropu. Mislim da je tada postojala ta mogućnost. Sada smo objektivno mnogo daleko od toga. Mnogo smo daleko. I mislim da ni Crvenoj zvezdi, ni Partizanu cilj ne treba da bude titula prvaka, nego stvaranje jakih timova, jakih kolektiva, jakih klubova koji mogu da izdrže ekipe koje će se takmičiti u Evropi. Šta znači titula prvaka kod nas? Da li će to sanirati neke probleme, a Crvena zvezda i Partizan imaju veliki broj problema koji su zajednički problemi i koji zajednički moraju da rešavaju. Zvezda i Partizan imaju jednu stvar oko koje se ne slažu, to je teren. Ko će pobediti na terenu? Sve drugo, od infrastrukture, dugova, Zvezda ima normalno veći dug, ali ima i Partizan određeni dug. Problemi omladinske škole, rešavanje pitanja finansiranja, dugoročnog finansiranja. A znam da je u jednom trenutku i počelo sa razmišljanjem da Crvena zvezda i Partizan zajednički reše te probleme. Žarko Zečević i Miša Marinković su krenuli u to. I trebalo je zajedno sa Skupštinom grada doneti odluku o izgradnji tržnih šoping centara na Zvezdinoj i Partizanovoj, na Zvezdinoj i Partizanovom zemljištu i to je bila prilika da se trajno reše neki problem. Tada je to stopirano sa neke strane, zašto ja to ne znam i mislim da smo sada mnogo, mnogo daleko od rešenja i za Zvezdu i za Partizan. Da li će to rešenje biti po pitanju privatizacije? Moguće. Moguće, ali još nemamo ni zakon o privatizaciji, ne znamo čija je imovina. Mislim da je to bilo rešenje u tom trenutku za Crvenu zvezdu. Taj voz je prošao. Kako ga ponovo uhvatiti, to je pitanje za neke druge. Jasno, odlično. Ovo mi je jedan šlagvort za jedan drugi aspekt priče o našem fudbalu, koji sam hteo sada da otvorim i tu će mi Savo biti možda zanimljiviji, pošto on bio u žiži javnosti vezano za to. Postaje očigledno da veliki, kako se pogoršava ekonomska situacija u medijima u Srbiji proteklih nekoliko godina i kako ta bara postaje sve manja, krokodila sve više u toj medijskoj sceni, da određeni deo velikih medija počinje da doživljava fudbal kao konkurenciju. Da određeni broj marketinških agencija zlonamerno i tendenciozno svoje velike strane klijente odvraćaju od bilo kakvog ulaganja u fudbal. Ako pogledate FIFA-ine sponzore, McDonald's, Coca-Cola, Carlsberg, znači sve te neke ogromne sponzore koji postoje i u svakoj ligi na svetu gotovo ćete ih naći, mora da postoji logično objašnjenje da i taj lobby marketinških agencija nekako agresivno lobira protiv fudbala, jer ga ne tretira kao neko opšte društveno dobro, nego kao konkurenta, jer ako recimo vi sa reprezentacijom odete na prvenstvo Evrope, Fudbalskom savezu reprezentaciji će otići nekoliko miliona evra sponzorstava koja bi inače otišla na neka TV oglašavanja na neke druge strane. Ako Partizan ode u Ligu šampiona, otići će također pare neke Partizanu. Ako Zvezda i tome slično. I taj apsurd je doživeo svoj vrhunac pred utakmicu sa Portugalom, gde mi imamo nešto što ja stvarno nisam zapamtio. Bilo je logično da portugalski mediji broje ljubavnice Aleksandra Kolarova i vanbračnu decu. Bilo je logično da portugalski mediji pokreću pitanje da li se razvodi Filip Đuričić ili se ne razvodi. Ali mi smo, bojim se, prvi put doživeli da nama srpski mediji uoči utakmice sa Portugalom iz nekog razloga igraju ulogu koju ja nisam zapamtio da su igrali. Da li vi vidite da, pored želje za većim tiražom i tako dalje, postoji čisto i ova jedna brutalna matematika, da je neuspešan i siromašan fudbal u ekonomskom interesu nekom? Ja zaista ne mogu da tvrdim tako nešto, ali čak i ako je to istina, ne daj Bože, ali čak pošto živimo po trošačkom društvu u vremenu kada je interes iznad svega,
i zbog interesa su u stanju ljudi da urade sve. Ajde da kažemo da je to tako, ali i ako je to tako, najveći problem sistema fudbala u Srbiji je što već u poslednjih nekoliko, da ne kažem i više godina, fudbal praktično nema podršku, pravu podršku države, državnih organa, na način na koji bi to trebalo. Mi kao država moramo da stvorimo uslove u kojima će sistem fudbala u Srbiji da profitira i da bude bolje pozicioniran. Nemamo jasne smernice kada je u pitanju država prema sponzorima, prema privrednim subjektima, ozbiljnim firmama s polja, jer sve te stvari kanališe država. Politički ambijent, politička elita i stvaranje i kreiranje jednog ambijenta u kome se radi u velikoj meri zavisi od političke volje. Nažalost, to je tako, pa se to odnosi i na fudbal i sistem fudbala u Srbiji. U posljednjih 4-5 godina često smo bili u koliziji sa državom kada je u pitanju Fudbalski savez Srbije, ne da tu nema podrške, nego prosto nema čak ni razumevanja za sve ono sa čime se suočava Fudbalski savez Srbije, pa i sistem fudbala u Srbiji. I kada imate jednu takvu situaciju u kojoj je Fudbalski savez prepušten samom sebi i imate tako jake protivnike, interese ili, ajde, po vama i protivnike čak, onda ste u situaciji da te bitke često gubite i da svaki vaš neuspeh se prikazuje kao potpuni krah i katastrofa, da se svi uspesi koje smo pravili u poslednje vreme praktično prolaze neprimećeno. Tako da je suština ovde da mi, ako želimo da promenimo sliku kada je u pitanju naš fudbal u buduće, morat ćemo na neki način da napravimo neki dogovor sa državom. To je prva i osnovna stvar. Mi ćemo to morati sve jedno, jer država će se pitati u velikoj meri i kad bude ta vlasnička transformacija došla na red, odnosno privatizacija i novi zakon o sportu. Dakle, to su stvari na koje će direktno morati država da utiče. Isto tako kada je u pitanju nasilje na sportskim terenima, u ovom slučaju najveća mera na fudbalskim utakmicama. Dakle, to su sve stvari koje mora da tretira i adresira država, jer nasilje je nasilje, bez obzira gde se ono dešava. Dakle, bezbroj pitanja i bezbroj problema koje mi imamo u fudbalu, koje će morati država da reši u jednom momentu. Ono što je sigurno i ono što je moja poruka bila i u prethodnih 5-6 meseci, više puta sam to isticao, to je da ukoliko budemo mnogo čekali, ja razumem da država ima veliki broj problema, drugih problema i prioriteta, i to pitanje sporta je stalno bilo odlagano. Evo nas u 2015. godini, 15 godina posle obaranja režima Slobodana Miloševića, još uvek nismo uradili stvari koje su započete 2000. godine kada je u pitanju sport stalno to odlagano, stalno je to na zadnjem mestu. Mi smo polako došli u situaciju da ovo nečinjenje će proizvesti, pa da kažem, ogromne posledice kada u pitanju sportu Srbije, fudbal posebno, i ukoliko se nastavi ovakav trend, bojim se da ćemo biti u poziciji da za godinu dve dana imamo veliki broj klubova koji će prosto nestati sa lica zemlje. Jasno, jasno. I to ja razumem, i da je taj budući model privatizacije, ovaj novi zakon o sportu koji još nisam stigao da pročitam u celosti, ali to su prosto stvari koje ćemo morati brzo da radimo. Ja sam čak zagovarao i pričao dosta o tome u prethodnih par godina, da smo trebali taj model privatizacije već negde odlučiti se za neki i da on bude već implementiran u ovaj novi zakon o sportu. Pretpostavljam da su ljudi koji su pravili zakon imali svoje razloge zašto su napravili samo zakon, pa ćemo se baviti posebno posle zakonskim i podzakonskim aktima koji će da implementiraju taj novi model privatizacije, ali svako čekanje ili nečinjenje u ovoj situaciji može da ima katastrofalne posledice po naš fudbal, jer mi već sada imamo situaciju u ligi da imamo veliki broj klubova koji su na ivici kolapsa. Kolapsa, jasno. Vi ste, malo smo pričali uoče, a možemo samo da popričamo malo i o tom stanju, ajde, Zvezda i Partizan. U kakvom je stanju ostatak ovih naših klubova? Ajde, izuzmemo Čukarički, možda čak i Vojvodinu. Znači, mi imamo 16 kluba u elitnom rangu takmičenja, od kojih, ja mislim, jedno 10 ne može da diše već, jel? Ja odgovorno mogu da vam kažem, kao neko ko je radio i u klubovima od 2003. godine do 2010. i sada u Savezu od 2010. do 2015. da
trenutak kada sam napustio OFK Beograd 2010. godine i sadašnji trenutak u kvalitetu OFK-ove ekipe ne može da se meri. Isto tako kvalitet ekipe Crvene zvezde 2008. 2009. godine i sada to ne može da se meri. I mislim da to što te ekipe i klubovi, seniorski timovi imaju jako loš položaj, reflektuje se i na neke druge segmente, a pre svega na rad mlađih selekcija. Jer kada igrači prvog tima ne primaju plate, ne primaju ni treneri u mlađim selekcijama, automatski vi ne možete onda da obezbedite ni kvalitetan rad, ni kvalitetne uslove za igrače mlađih selekcija. I to može da ima dugoročno veoma, veoma, veoma teške posljedice po naš fudbal. Mi smo sa nekoliko generacija napravili odlične rezultate i iz tih generacija 94. 95. 96. pa i 97. godišta ja odgovorno tvrdim uz pravila rad mi možemo da imamo reprezentaciju za narednih 10 do 15 godina da bude među prvih 10 u svetu. Ali tu će biti preranih odlazaka igrača. I pitanje je kakav će razvoj tih igrača biti kada odu u neke klubove. Za koje pare će ti igrači otići? Ako klubovi budu mogli da se finansiraju iz tih izvora i da organizuju dobar stručni rad, uslove za rad u mlađim selekcijama i da proizvedu neke nove igrače, onda je to okej. Ali već sada vam kažem da to nije slučaj. I da mi imamo sve težu i težu situaciju sa mlađim selekcijama kao posljedicu lošeg stanja u klubu. Pomenuo sam u uvodu i hteo sam da mi to prokomentarišete. I rekao sam to kad smo sada evo pričali pre emisije. Ako bi razdvojili autentične probleme fudbala, koji su stvarno vezani za ljude koji potiču iz fudbala, i ako bi imali probleme fudbala koji su vezani za faktore van fudbala, to su neke ljude, političare koje svake dve godine neka politička elita izruči u te klubove, u taj sistem, pa i gura. Nije to sad samo ova vlast, nego i pre ove vlasti. Mi smo imali pokušaje da se ti političari guraju u organe UEFA i FIFA, pa su oni to dozgo odbijali i tako dalje. Jako mi je zanimljiv primjer Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, gdje tamo postoje, ono, znate, taj Republika Srpska federacija, pa su oni htjeli da imaju tri predsjednika umjesto jednog predsjednika, pa su htjeli da svaki entitet bira svog predstavnika, u tome slično njih lepo UEFA izbaci iz celog sistema. Dovede im neka tamo tri Holanđanina, Japanca i Korejanca, oni im naprave novi statut, postave nove rukovodstvo sportista, uglednih Bosanaca i tako dalje. I oni su ljudi, nakon toga, odbranivši se od te pogubne politike tamošnje, otišli, ja mislim, na opšte zaprepašćenje 2014. godine na svetsko prvenstvo. Da li vi vidite da možda jedan od tih, da kažemo, glavnih faktora nade jeste upravo ta sposobnost UEFA da ona ne može da dozvoli da svaka njena članica postane politička stranka aktuelne vlasti, jer bi se UEFA do sada raspala? Zamislite vi da u svakom fudbalskom savezu neka politička stranka koja dođe na vlast postavi svog predsjednika, pa onda dođu vanredni izbori nakon godinu dana, pa novi, UEFA bi se samo odozdo na gore raspala. E, UEFA je uz 12, neki Ukrajina, Poljska, tako znači ti eksperimenti političkog upliva UEFA može da ih zaustavi. Da li vi vidite da bi UEFA mogla da odigra tu ulogu i kod nas i da generalno gledano je možda to čak i preduslov da se odbrani sistem fudbala na neki način od toga, jer ja kako sada vidim zašto smo mi ovo nečinjenje, pa svi ovi dugovi, pa sve to, taj to stanje sporta, ja mislim da su tome doprinijeli 10% ljudi koji imaju veze sa fudbalom autentično, a da je 90% toga napravljeno ljudi van fudbala. Kako vama izgleda možda uloga UEFA, jer nas sad UEFA počinje da ubija svojim financijskim fair playom, ali te ne ispada da, evo sad samo je Čukarički dobio zeleno svjetlo, čak ni Partizan zvezda, da ne pričamo i tako dalje. Da li vi vidite možda da bi ta uloga UEFA mogla da bude nešto što bi fudbal stavilo na zdrave noge i da mi možda na osnovu toga dobijemo neki boljitak? Pa može UEFA i ona će uticati u svakom slučaju kao pitanju Fudbalski savez Srbije. I to je manji problem, ali ovde su problem klubovi, ovde i uopšte u
velikom broju zemalja i u okruženju, pa i u regionu. Problem je što mi nemamo mehanizma, nema ih ni UEFA da utiče na to u kojoj meri će politika uticati na funkcionisanje klubova. Nažalost, mi, kažem ponovno, mi još uvek nismo jasno definisali šta je to što želimo, pre svega, od vrhunskog sporta, u ovom slučaju fudbala. Realno, jasno, malo pre smo pričali, mi taj to ajde da ne bude da su moje reči, mi taj fenomenalno jednu stvar rekao, to je da mi mora da odvojimo profesionalne klubove od onih amaterskih. Da znamo koliko je to klubova u ovoj državi koji mogu profesionalno da se bave fudbalom. Ako je to 20, ono 20, 15, 25, ali oni koji mogu zaista profesionalno da ispune one obaveze koje obećaju na početku sezone i igračima i svojim zaposlenima da obezbede uslove za rad, infrastrukturu. Dakle, moramo znamo šta je to što želimo od vrhunskog sporta i od profesionalnog sporta. Pa da to jasno iskažemo kroz ovaj novi zakon o sportu, mislim da je još jedna jako bitna stvar, ne samo doneti novi zakon, on sam po sebi neće doneti boljitak. Mnogo bitnija je stvar je šta je to što će obezbediti funkcionisanje tog zakona, primjenu tog zakona. Mi imamo i sada gro zakona koje smo preuzeli iz Evropske unije, koje su nam nametnuti ili smo ih prihvatili kako god, ali ih ne primenjujemo. Dakle, jako bitno. Onda treća stvar koju vraćam se i na one malo pre uspehe koje smo imali u Fudbalskom savezu. Jako bitno ko te zakone sprovodi u delo. Uvek na kraju dođete do tog ljudskog resursa. Sve zavisi od ljudi. Ko će da sprovede? Zato je jako bitno da u ovoj javnoj raspravi, kada u pitanju novi zakon o sportu, učestvuje što veći broj ljudi, postoje na inicijativa da zajedno veliki savezi naprave jednu platformu, eventualno daju svoje mišljenje i predlog i eventualno primetbe na ovaj zakon. Mislim da je to dobra ideja, jer ljudi iz sistema, i Fudbalskog saveza Srbije, košarkaški rukomet, nebitno, oni najbolje znaju na terenu koji su problemi, sa kojim problemima se suočavaju i verovatno znaju i najbolje rešenje, odnosno jedine moguće u ovoj situaciji u kojoj se mi nalazimo. I time bi bili došli do jednog malo šire konsenzusa o tome šta je to što bi trebalo da bude u zakonu o sportu, jer taj širi konsenzus nam obezbeđuje posle da taj zakon i bude aplicirali, da bude primenjen na jedan pravi način u realnom stanju. Dakle, sve stvari koje mi imamo, kao što si rekao, UEFA koja kao krovna organizacija u fudbalu u Evropi nam daje smernice i one su prave. Kao što i Evropska unija nam daje smernice u kom smeru to treba da idemo. Ja bih čak rekao da UEFA daje bolje smernice od Evropske unije. Slažem se i po tom pitanju. Jer je efikasnija organizacija. Da, slažem se i po tom pitanju, samo što mi često ne shvatamo, odnosno shvatamo sve te stvari kao oni tamo negde sede i drže bič u rukama i teraju nas na nešto. Moramo konačno da shvatimo da stvari na koje nas oni teraju da su dobre za nas. Moramo mi da prepoznamo da mi moramo budemo sređena država i uređeno društvo, moramo sredimo sistem u Srbiji mi sami, zato što je to u našem interesu. Ne zato što nas oni tere. U interesu UEFA. UEFA je dobro i bez nas. Tako da malo moramo da okrenemo tu priču i da shvatimo da veliki broj stvari zavisi od nas samih. Vratit ću se ponovo u našoj situaciji. I ova vlast, kao i sve prethodne u proteklih 15 godina, organizovali su sistem na način da se sve one pitaju, odnosno da nema nijedan segment društva niti života koji može proći bez političke volje. Nažalost je to tako. Znači, to je prosto problem. Pa dobro, ali ako je tako, ok, ali u fudbalu se to ne vidimo ni političku volju, niti nevolju. Jasno. Dakle, nema ničega. Ajde da nešto rešimo i da nešto počnemo da radimo, jer ovo nečinjenje ne vodi ničem, odnosno vodi ka kolapsu. Ka kolapsu. Taj upliv ljudi, znači, ja bih nekako u jednom trenutku izgledalo da kogod je šutirao loptu, ovo nije podoban da vodi klubove. Nekako na kraju doći, na kraju da ovi što igraju fudbal, oni se u to ne razumeju, najbolje se razumeju ovi politički kadrovi koje nemaju gdje da stave ni u jedno javno preduzeće, pa oni koji preostanu, oni ih stave po upravama klubova. Znači, cela priča, prosto to nije ova vlast izmislila, mi imamo ovde tradiciju 20 godina, sad ovog više stranačija, ali posebno što kažeš, 15 godina nakon 2000. godine. Kako izgleda to? Mislim, prosto na kraju, eto, imamo sad taj malo dosije, jel? 15 godina ovo stanje fudbala, između ostalog posledica i toga, jel? Ja mislim da nije samo fudbal u tom problemu. U problemu su i drugi sportovi. Kako se neka vlast promeni u nekom gradu, tako postoje različiti interesi da se finansiraju različiti sportovi.
U Kragujevcu se u jednom trenutku finansirao fudbal, finansirala se košarka, sada se ne finansira ni fudbal ni košarka, tako je i u nekim drugim gradovima. Sport mora da se izbori neki sistem koji za sistematsko rešenje svoga finansiranja. Na koji način će to biti, mislim da treba da se na nivou države i na nivou saveza svih sportova reši. Da li je to jasna podela na amaterski i na profesionalni sport, ali neko jedinstvo između sportskih radnika i političara mora da postoji. Ali na neki način mora da se nađe neko rešenje za to. Mi smo mala jedna država i po površini i po stanovništvu. Naša selektivna baza za sport nije velika kao što je u Brazilu, Americi, Nemačkoj i Francuskoj. Mi, da bismo bili u sportu uspešni, moramo i selektivno, i organizaciono, i stručno, i po pitanju izbora kako će takmičenje bude, da budemo besprekorni, da bismo imali neki rezultat i da bismo bili među prvih desetak evropskih ili svetskih nacija. Mi nemamo prava na ovakve greške. Ovo što se dešava u nekim sportovima, to je više dobri rezultati u nekim sportovima, to je više produkt nekog slučaja nego što je produkt nekog sistematskog i organizovanog rada. Ne govorim samo o radu unutar jednog saveza ili unutar jednog kluba, govorim na nivou cijele države, jednog zajedničkog sistematskog rada kada je sport u pitanju. Sutra je utakmica, sutra je večiti derbi. Aj sad da malo, ja sam se ovde obećao sam posebno navijačima Partizana koji su se popeli na glavu sa ovom novom upravom Partizana, pa ja sad treba da gledam u pasulj da će da bude pobeda protiv Lučana ili poraz, pa će uprava da bude uspešna i neuspešna, pa sam im obećao da se prečkam i stativama, neću baviti u ovoj emisiji, to uopšte ne interesuje. Mene zanima da li će Partizan dobije svoj stadion nazad, da li će da smanji dug, da li će, ja ću po tome da merim tu upravu, a to da li će da sad, mislim, to bude. Ali ajde napravimo, pošto ste vi ovako, da kažemo, zanimljivi gosti, a sutra je ta utakmica, da se baš ne pravimo ovu emisiju kao da ne znamo šta se oko nas dešava. Zašto Savo Milošević misli da će Partizan sutra da pobedi? Ajde da vidimo to pitanje. Šta bi mogao da bude razlog zbog čega bi Partizan mogao da sutra pobedi? Pa, mogu da navedem par razloga u kojima vidim prednost Partizana. To je za nijansu iskusniji tim u odnosu na ono što ima Zvezda u ovom momentu. To je jedna mala prednost Partizana i činjenica da, ajde negde da kažemo da Partizana odgovaraju dva od tri moguće rezultata, dakle negde 66% mogućnosti matematičke da Partizan na kraju utakmice bude zadovoljan. Dakle, negde i nerešen rezultat s obzirom na ovu bodovnu prednost koju sada imamo. Partizan može i sa bodom da bude i to može da mu da određenu prednost jer utakmica praktično počinje sa rezultatom koji Partizanu više odgovara. To su neke dve prednosti Partizana. Kao što i Zvezda ima svoje prednosti, međutim, opet ću ponoviti nešto što čega sam bio svedok i ja lično više puta, moji prijatelji i saradnik, da te sve stvari zaista padaju u vodu kad počne utakmica i da to sve što mi na papiru i sve što mi možemo da predvidimo sada u ovom momentu, ali zaista ne mora ništa da znači sutra na samoj utakmici. Jasno, to je zato sam ja odlučio s tim prečkama i stativama, ne bojim, to je stvarno iracionalno. Toliko je bilo je slučajeva, izvinite, da je Zvezda bila mnogo bolje jača ili Partizan, pa se dešavao rezultat, neočekivan rezultat. Sad su ekipe čak i približne i na tabeli i kvalitetom, tako da zaista može biti u opticu zaista sva tri rezultata. Zašto bi Zvezda sutra trebala da pobedi? Šta je po tebi neki njen, da kažemo, adut sutra? Znači, šta bi tu moglo po proceni sa tvojoj da bude neka vrsta njene prednosti sutra u odnosu na Partizan? Zvezdina prednost je svakako Marakana. I u moje vreme, a i kasnije, znamo da je Crvena Zvezda mnogo uspešnija na Marakani nego Partizan. Mada je poslednjih nekoliko duela to bilo drugačije, ali mislim da je Marakana još uvek velika Zvezdina prednost. Zvezdina želja da stigne ovih -5 na -2 i da se ponovo uključi u borbu za titulu.
i nekoliko pojedinaca koje Zvezda ima, a koji bi mogli da budu izuzetno neugodni po Partizan. Naprimjer? Naprimjer, Jović, Lazović je uvijek dobro igrao u derbijima. Možda ovaj vaš golman bi bio dobar isto. Znači, golman je pola tima Zvezde, koje vidimo ovaj proleće, bar im je ovako laički gledano, da ovaj dečko, kako zove, Rajković, da je on odličan. Znači, tako da... Njega sam malo pre zaboravio pomenuti kad sam pričao ovim... Ovim momcima, jeste. On je osnovan. Da, dobro si me podsjetio. Dakle, u sve ove 4-5 koje sam nabrao, i Rajković je također vrhunski potencijal. Dobro, kada te generacije, on je osto, koji je trenutno u borcu iz Čačka, koji je član te, aj kažemo, pobedničke ekipe iz Litvanije. Pošto je ovo ekonomsko-infrastrukturna emisija, ja se ne trudim, znači ja ne volim, ja ne verujem u hemafroditizam sportski i tako dalje i ne verujem u ljude koji se bave sportom, a ne navijaju ni za koga, tako da, pošto ovo zaista nema ambiciju da se bavi tekućim rezultatom, ja ne krijem za koga navijam i mislim da to ovoj emisiji nije naštetilo ni na koji način. Znači ovdje je uvek mogla se priča o pitanjima, o ovome što je Mita govorio, koja povezuju, zajednički su interes Zvezde i Partizana. Ja bih voleo da Partizan sutra pobedi, ali naš sponsor Amazon Cosmetics ima neke parfeme. Na ovom Partizanovom parfemu imaju dve zvezdice, ja poklonimo Savi, a na ovom ima jedna, tako da ja nemam ništa protiv tog odnosa i sutra ako bude, ali... Ali ova veća. Ali ova je veća, tako da možda, eto, to je otprilike to. Uglavnom, nadam se da koliko god zvezdica bilo na kojoj strani, da sutra niko neće izgubiti glavu zbog ovog meča i da ćemo naći način da makar u nekoj doglednoj budućnosti Zvezda i Partizan zajednički sarađuju makar 50% tako uspešno kao vas dvojica. Eto da ja prosto to poželim i da sve ovo ostalo bude kako treba. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam. Ovo je dakle bila naša 185. epizoda, a ja bih zamolio mudro rukovodstvo grada Beograda, pošto sam sticajem okolnosti imao prilike da prolazim preko autokomande i pošto ti radovi na autokomandi tako fenomenalno i genijalno napreduju, ja prosto sam zaprepašćen da prosto jedan čovjek koji je tako usrećio košarkaški i fudbalski klub Crvena zvezda tako mudro vodi tu investiciju na autokomandi, da zamolim te mudrace da sklone tone građevinskog materijala sa autokomande, letve, šipke, kamenje i tako dalje, koje su tako lepo poslagali da se sutra bude 10 mrtvih. Pošto je tako ostavljeno oružja navijačima, treba da dođe 30-40 hiljada ljudi sutra na utakmicu. Ja prolazim tamo i gledam i čudom se čudim. Znači, nadam se da će tokom ove noći će ovo neko pametan gledati i da sutra neće 30.000 navijača i ovi sa juga i severa doći i kao dete u poslastičarnici se oduševiti što im je neko poslagao municije za 100-godišnji rat, nego da ćemo lepo mi da pričamo sutra posle utakmice o tome ko je bio bolji, a ne o tome ko je ostavio arsenal oružja na autokomandi zato što se to tamo mesecima razvlači kao gladna godina i niko ne zna kad će to da se završi. Tako da eto, to je bila neka moja obaveza. Juče sam prošao i ne mogu da verujem. Tako da sam morao ovo da kažem, da ne bi bio pametan general posle bitke, ja bi da budem pametan general pre bitke. Sklanjajte to ako Boga znate. Hvala što ste nas pratili. Ovo je bila 185. epizoda serijala Dođite na stadion. Pratite nas i nadalje. Hvala vam na pažnji i prijatno. Parfem Zvezda. Parfem Partizan. Distribucija Amazon Cosmetics.